Odvej kada se u narodu veruje da se snaga i lepota nalaze u kosi. Kažu da žene menjaju frizuru kada su nezadovoljne, ali vanredno stanje je pokazalo da je dobra frizura i muškarcima i ženama nasušna potreba. Zato su užički saloni danas puni nestrpljivih mušterija. Ni farbena, ni šišena, ni mjesec po dana i ne radim, pa i ne znam, uzelo me i kosu da operem u kakvom smo bili ludilo. Ne sviđa mi se kada sam čupav i neušen. Ne mogu da podnesem... Nisam ličila nad sebe. Saloni su nakon više od mjesec dana primili svoje stare klijente, ali na zakazivanje i uz sve mere zaštite. Ja očekujem mušterija, moje mušterije već to znaju i informišu se da dođu zdravi u salon, da dođu sa maskom, da dođu sa rukavicama. Mi ćemo obezbediti dodatna sredstva za dezinfekciju, a ovo će nam umanjiti 50% klijenata koji mogu da se nađu u salonu. Tako da, nadam se da će ovo jako brzo proći. I teretanama i fitness centrima je od danas omogućen rad uz preporuke da koriste zaštitnu opremu, pojačaju dezinfekciju i organizuju treninge uz distancu. Međutim, mnoge teretane se u Užicu tek pripremaju, a jedini fitness centar ima problem što se nalazi u tržnom centru i mora da čeka njegovo otvaranje. Međutim, i kad to dočekaju, ne znaju da li će moći da organizuju rad i iskontrolišu okupljanje većeg broja ljudi. Na 600 metara kvadratnih možda trenira oko 70 do 100 ljudi, što je prevelika koncentracija ljudi za velfe. I mi ne možemo da organizujemo fitness, da zabranimo nekome da dolazi ili da organizujemo u vreme koje njima odgovara. Nastajanje još i policijski čas i mnogi naši vežbači dolaze u večernjim satima. Razmatramo situaciju oko individualnih treninga. Svima kojima neće odgovarati novi uslovi za vežbanje u teretanama, ne preostaje ništa drugo, već da i dalje sami vežbaju u kući i u dvorištima.